Pasta koja je osvojila svet. Kremasta, malo opasna i preukusna. Ovo su pene ala vodka. Idemo odmah na pripremu. Zagrejemo ulje na srednjoj vatri. Dodajemo iseckani crni luk i mešamo ga dok ne omekša. Zatim dodamo tucanu papriku i iseckanu slaninicu. Mešamo dok slanina ne ispusti svoju mast i ne postane hrskava. Dodajemo iseckani beli luk i mešamo ga sve dok ne ispusti svoju aromu. Sada ide zabavni deo. Vodka. Sipamo je polako u tiganj. Ako imate šporet na plin ili gas, isključite vatru, sipajte vodku i tek onda vratite na vatru. Ovako smo uspešno izbjegli požar. Ok, a zašto uopšte stavljamo vodku? Vodka u ovom slučaju oslobađa molekule koji pospešuju ukus ostalih sastojaka, a ukus vodke će ispariti. Za to vreme ćemo da spremimo paradajz. Dodajemo soj i origano i izblenderamo. Kada je većina vodke isparila, sipamo paradajz. Promešamo i čim provri, ostavimo da krčka 20 minuta da bi suvišna voda isparila. Za to vreme da spremimo pastu. Voda u kojoj ćemo da kuvamo testeninu mora da bude slana kao more. Kad voda proključa, dodamo pastu i odmah promešamo. Ovako nam se testenina neće slepiti. Ostavimo da se kuva. Da proverimo naš sos. Odlično. Baš ovako treba da izgleda. Poseljak savršeno ide uz paradajz. Iseckamo ga i dodamo u sos. Sada dodajemo neutralnu pavlaku, promešamo, sjedinimo i ostavimo da krčka 2 minuta na tihoj vatri. Sada probamo. Malo soli i sklonimo sa vatre. Čekiramo pastu, probamo pažljivo. Gotova je. Procedimo i ubacimo je u sos. Promešamo, zatim dodamo parmezan, sjedinimo sve i ubacimo kocku putera koja će ovoj pasti dati sjaj i neverovatnu aromu. A slušajte tek ovaj zvuk. Ostaje samo da je serviramo. Dodamo još parmezana jer što da ne i u ime atraktivnosti stavimo neki list poseljka i spremna je. Uživajte u ovoj savršenoj pasti. Prijatno!